Pomozi, pomozi, pošalji, pošalji se. Čestitku nisam ni ja poslao, nego je duma poslala čestitku za mene. Oboma, ne govorim samo tebi, sve vam pada u vodu i sve ono što bi negdje ljudi mislili i ovdje i napolju, šta bi vas pitali, kako bi se obhodili prema vama, sve vam pada u vodu kada posle takvih svađa. Ovo je jutros bila ekstremna, ja vas nisam vidjela ovako. Znači, ne bi lijepo pogled u životu, ima krivičnu prijavu od mene, devojka. Kada posle ovakvih svađa se vas dvoje pomirite, na koji god način, iz kojih god razloga, da li je ona da pokaže da je ti voliš, da li ti jer si slab na nju i ostalo, i onda vam sve pada u vodu. I onda, znaš, i ti i ona tražite razumevanje i svi ga imamo, sve je to okej. Ali neće ti niko, neće niko više sesti s tobom da kaže, ša vrate, kako si? Jel me normalno, razumiš? Koje razumevanje, koje priče s njom? Ako i napolju bilo. Jedno. I vi ste se pomirili posle toga? Ne, nikad se nismo pomirili. Ne, ali ja ušli. Ja to donosio pare, kupovo gaće, čarape, hrane. Pa neki odnos je bio, ša, ja sam ti rekla jutro, se ne bitno da li je to mirenje veze, ali neki odnos je bio. Ti se prosim ša. I to je i njoj za tebe dalo zapravo da može da radi šta hoće, kao i tebi za nju. Znači šta god da se desi smeđu vas, vas dvoje ste puj pike ne važi. Andri ovo da pravda, to ne znam. Samo to kažem. A šta ona ima da pravda s Andri? Ima dosta toga da pravda s Andri. Sad ti smiri s Andru, ajde. Ajde, nađi način. Ajde, nađi način. Znam i zašto ti kažem. Ja sam prošle godine istupila jezik. Od pre nego što ste se sve desilo, kad ste ušli u vezu... Šta je dira? Koga dira? Gledam svoje posle. Nikad sam aktivniji, brate. Gledam svoje, radim svoje. Ti mi sveti nešto šadio ni sinučka mene tamo iz Parapsa. Ja sam te složio se. Skloniš se problema, dođi spavaj kod vrata. A i stvarno čim si došao se legao svoj krevet pre mene. I to isto je nelogično. Ko znaš šta si prošao sve napolje. Logično. Dobro, da trebalo da uđeš i da kažeš... Nema... Znaš, jedan jedini krevet pored mene ima slobodu. Spavamo u dnevno dok se nešto na slobodu. To bilo je slobodu krevet. Kažem, u slobodu. Spavamo u dnevno dok se na slobodu. Vi kao navodno spuštate loptu jedno s drugim da ovaj drugi ne bi nešto, ne znam nija šta. Ja ne spuštam loptu da ne bi ovaj nešto drugi, nego ti žao, brate, brate. Pa dobro, je li ti sad žao? Nije mi žao ni malo, brate, želim sve najgore. Pa kako onda? Sve najgore. Pa kako onda? Zašto ti je bilo žao pre 3 dana? Pre 4, pre 5, pre 6? Pa pogledaj. Ako ste već imali ovakvu scenu. Pogledaj pa mi reci. I za nju isto važi, ja... Nema niko, niste da pošaljem, molim te pošaljem, molim te, ajde, idi kupi, pošaljem. Ostavila sam pare, kome si pare ostavila? Dinar, evro, nikom. Molim te, ša, nema ko, oba ja ću. Posle svega, ja bih rekla, stvarno mi je žao, ali ja nisam zadužena za to.
To bi svako rekao. Pa normalno. Ti su i smijebali majku napolju što sam brate kupao. Evo, jesi, jel ostavila to, te devojke, to, te žene, to? Ma nikom nije ostavila. Ne, kaži mi, jesi ostavila da vodi račun? Znaš šta, mi nemamo... Ostavila je i rekla je, pare su ti tu i tu. I žena kad je zvala, kad treba, kaže, koje pare? Liku za psa je trebala isto pare da ostaje. Nikom ništa ne ostaje. Imala je pare pre ulaska, dobila je nešto, potrošila na freestyleru. Okej, da ne moš. A onda se stisneš ovdje i ne tražiš ako znaš da nisi ostavljen, uzimaš psa ako ne moš sredstva da se izdržavaš. I ponašaš se normalno da bi što više ovdje zaradio i da bi ti što više puno vremena ostalo. No, ali po tvojoj priči ti, kažem po tvojoj priči, ti sad, znaš šta radiš? Ona se davi i gotovo je, znači do ovdje je voda došla i nema više kraj. Ti ne možeš da je pomogneš. Ti ne možeš nju da izvučeš iz te vode da se ona više ne udavi. Ne, saslušaj me. Ti nemaš, znači, nemaš sredstava, nemaš mogućnosti, nemaš čamac, nemaš brod, nemaš gumu za spasanje, nemaš ništa. I znači ona se, klasično, ono, grafički ti prikazuje, ona se drži za tebe mučena, razumeš, jer se davi. I to je prosto prirodno. Prirodno je da se držiš za nekog, razumeš, samo da udahneš još taj jedan vazduh. Ali ti znaš u svojoj glavi da zajedno sa njom ideš pod tu vodu. I dalje svesno i držiš. U nekom trenutku svako mora da vodi računa o sebi. To je ono što se priča ovdje svima. To je ono što smo ti pričali, prošle godine. Ja sam i njoj to pričala. Ove godine, evo godinu dana kasnije isto. To pričamo o Dejanu, to pričamo o Delili, to pričamo o sebi. Znači, u nekom trenutku prosto je biološki je. To nije više... Ma nemam šta da ti kažem. Ne, kažem ti, to više nije... Sve jasno. Da li ti si dobar čovjek ili ne, ili ma ti je nekog žao ili ne. To je prosto prirodno, biološki je da se boriš za sebe prvo. Pa ja sam počeo za sebe da se borim. Ja sam došao za sebe. Znaš, ja to ne razumem. Ja, kod mene u životu postoji jedna osoba za koju bi ja dala život. Dan, da, svoj, razumeš? I rekla bi, pucaj u mene, kakvi, idem ja bre. Ali to je jedna osoba i to je moja majka. Ali to je biološki predodređeno da bude tako, kao što je ona za mene, kao što ti za tvoju majku ili za dve sestre ili brat. Razumeš, to su takve stvari. Za partnera? Pa znaš kako, druže. Pa znaš kako, pa prvo nije mi te majka rodila. Nisi mi zoka ispod. Kajca, sva od dragova stopila i od krvi i sve, idi po meni tu majicu. Da ne dobilo noge koji ostavljaju.